Dobar dan, moj ime je Petar Latinović, vi gledate Infodan na Informer televiziji. Pričamo o novcu, tačnije o plati, o potrošačkoj korpi, o tome čega moramo da se odreknemo kako bismo živeli ili preživeli od prvog do prvog. Da li je moguće sa prosečnom platom danas u Srbiji nešto uštedeti ili sve ode na tu pomenutu potrošačku korpu? I odmah na početku, zvanični podaci sa sajta Ministarstva za spoljnu i unutrašnju trgovinu za mesec maj. Prosečna potrošačka korpa iznosila je 103.409 dinara, dok je prosečna zarada za isti mesec neto iznosila 100.170 dinara. Kao što vidite, nedostaje nekih oko 3.000 dinara da bi se ovi brojevi složili, da kažete da sa jednom prosečnom platom možete da imate za potrošačku korpu, mada tu postoji ona minimalna potrošačka korpa od nešto više od 53.000 dinara koliko iznosi, ali o svim ovim temama koje sam vam naveo u uvodnom delu razgovarat ću sa mojim gostom, sa mnom u studiju, gospodin Nemanja Antić, ekonomista. Hvala puno što ste došli. Hvala Petre na pozivu. Da krenemo od ovih zvaničnih podataka. Dakle, može li se sa prosečnom platom izgurati ova potrošačka korpa? Ne ova minimalna, nego ova od 103. To kako ste vi interpretirali, ja bih ovako sažao: rastu cene, rastu plate, rastu i troškovi. Znam da ljude masovno buni to što je prosečna potrošačka korpa 3% veća od trenutno prosečne plate, ali ja bih samo jedan dodatak naveo za građane koji skoro niko da nije primetio. Prosečna plata je per capita, a prosečna potrošačka korpa je po domaćinstvu koje je tročlano. Znači, podelite je sa 3, pa uporedite 30.000 sa 100. Jel me shvatate? Znači, kako prosečan čovjek od 100.000 živi sa troškovima od 103? Pa zarada je po čoveku, a potrošnja je po tročlanoj porodici. Eto, to je prva stvar. Druga stvar, mi ovde u Beogradu patimo malo od beogradizacije. Kao sve ode ovo. Idite malo u predgrađe, idite u Golubac, u Paraćin, tamo okolna sela, u Banatu, Južni Pčinski okrug, Žitorađa, Ravanica, Hori u Margri deo koji će uprijevajući da ljudi žive s 20-30.000 mesečno, bazični život. Znači, treća stvar koja bi išla u prilog jeste, pogledajte šta ide u tu potrošačku korpu, to je bazični neki život čoveka 2024. godine. Mislim, ja možda trošim malo više kao novobeograđanin, vi možda isto malo više, ali ogroman broj ljudi i dan danas može komotno da živi i sa manje. Ja ne pozivam da treba, ali ako se pitate kako ljudi žive, pa žive, nekako žive. Ali odmah da pitam kako žive, evo pomenuli ste da neko živi sa 20-30.000 dinara, kako žive? Pa vidite, u manjim mestima su mnogo manje rente, manje su cene namirnica, vi imate pekara 15-20-30 dinara, hleb, croissant, čim se ispustite malo iz Beograda, iz Novog Sada. Ja sam lično svedočio tome. Ok, jedino je cena goriva univerzalno ista i cena verovatno struje i tih nekih stvari, ali ove namirnice, ova vanpansionska potrošnja i ova brendovska potrošnja, vi na primer, mi imamo u Beogradu ove velike prodajne lance, oni mahom prodaju brendiranu robu, ali idite po malim gradovima, vidjet ćete tu gomilu malih prodavničica, piljara, gomilu malih brendova iz Srbije, iz Makedonije, iz Bosne, koji su 2, 3, 4 puta jeftiniji nego sir koji mi kupujemo, nego mleko koje mi kupujemo. Evo vidite jogurte i mleka po pekarama. To više nisu ovi lanci mlekara, već su to potpuno druga mleka koja su znatno jeftinije u nižim krajevima grada. Znači, morate shvatiti da su troškovi za jedno 60-70% teritorije Srbije znatno niži po paritetu kupovne moći od grada do grada. Prosto, evo, kugla sladoleda u Beogradu u Knezu je 160 dinara. Ja sam bio u Pirotu, 24-25 dinara su mi naplatili kuglu i još je kornet gratis. Znači, to je 5-6 puta razlika. E da, da li sada to, vratit ćemo se posle na priču o uštedi i o plati, ali da se zadržimo na tom sladoledu. To što je 160 u Knezu i ovamo je, ne znam, 25 dinara. Da. Da li onaj tamo koji je odlučio u Pirotu da stavi 25 dinara, znači da je on rešio da zaradi manje, a ovaj otprilike je rešio da zaradi 300-400%, ili on, ovaj koji pravi tu kuglu za 160 dinara, ima sastojke koji toliko vrede, nemoguće da je tolika razlika?
Pazite, u jednoj zemlji. Da, taj u Beogradu što prodaje, vidi, obojica žele da zaradi. To je sigurno. I ovaj bi prodavao u Pirotu po 160, ali neće niko da kupi. A druga stvar, ovaj u Beogradu nema istu strukturu troškova. Ima zakup tezge, verovatno je deo, znači ima knjigovođu, već su mu porezi, ovaj dole preduzetnik plaća pušal, što je mnogo manje, onda verovatno standardi kvaliteta, možda statistička šansa da mu dođe neka inspekcija, komunalna je veća, onda on mora da ima pripremljen onaj sanduk, to sve košta. Drugačije, u ovim manjim mestima obično je to homemade, kućna neka radinost koja bi trebala da ima sve to, jer je zakon republički isti, ali u praksi to ne sprovodi. S tim u vezi ima manju strukturu troškova, možda ima radnu snagu koja mu je plaćena na dan, možda su neki studenti, možda su neki članovi domaćinstva koji nisu ni prijavljeni, pa mu je zato niža. Ovde u Beogradu odavno nisam sreo nekog ko radi da nije prijavljen na platu i tako nešto. U tom nekom smislu struktura troškova nije ista, u većim gradovima je znatno veća, a sad ako me pitate cenu materijala u nabavci, vrlo verovatno je ista ili slična. Vrlo verovatno, ali isto moram reći u modernom društvu 2024. godine, gde spada i Srbija, u strukturi, vi kad platite nešto 1000 dinara, tu je i najmanje cena roba, to je ona kokakolizacija svih proizvoda. U 100 dinara Coca-Cola, 3 dinara je Coca-Cola. Sve drugo je neka premetačina, bankarski kredit, roba, reklama, lager, istovar, utovar. Isto se desilo i na luksuznim restoranima, na primjer. Vi kad dobijete na nekom mesto 300-400 grama, to košta 10 puta manje nego cena ručka. Gde god da kupite, ali aranžiranje, donošenje, lokacija, centralna lokacija, znate, BDP Srbije, 2/3 ga čine ga usluge. Znači, upravo to je neka dodata vrednost na nekom dizajnu, šta dakle, ili industrijskom, ili pozicija, ili ta pozicijona renta se dosta vrednuje u modernim društvima. Nije se to desilo samo u Njujorku i Londonu, to se dešava i u Srbiji. Mi odavno u Beogradu u kafićima i restoranima ne plaćamo robu, plaćamo vreme svoje ili partnera i lokaciju gde smo seli. A kafa, bilo koji brend, ona ili ova, ona isto košta na kilo, na 5, na 10 kila, bilo da je kupiš od domaćeg proizvođača, da je uvoziš iz Italije, Milano, Torino, gde su već ti proizvođači kafa. Znači, odelilo se to gde pijem, ne samo šta pijem, a kući da je kuvate je tri put jeftinija nego što u Pirotu košta u restoranu. Vidite koliko je to različno. Evo pravite kuću u termosu pa je nosite. Ali nije gušt. Tako da mi se varakamo da plaćamo proizvodu, a mi u stvari plaćamo komociju. Ja živim na Novom Beogradu, imam maksi koji je 20% skuplji od bilo kog drugog. Druge neke radnje, prodavnice, nije bitno. I ja idem u njega. Zašto ja idem? Jer sam glup, nisam, jel ima jeftini. A što ne idem? Pa taj mi je bliži. Znači, ja plaćam komociju, a kažem sebi, jao, skočile cene. Družal, prodali su ti komociju. S druge strane, što su cene veće, veće je PDV, veće je porez na dobit, tu su šanse veće da radnici imaju veće plate, može da se zanovi koncept reprodukcije, robe i tako dalje. Znači, ima jedna, vi kažete, inflacija. Inflacija je mnogo bolje stanje od stanja deflacije. Deflacija je kada imamo sistematično smanjivanje cena, to se desilo tu u Japanu, je tržište permanentnih decenijama je u deflaciji. Posle Drugog svjetskog rata od 45. do 55. Japanci zovu mrtva dekada, ništa nisu radili. 55. 65. mnogo su radili, mnogo štedili, nisu ništa trošili, upali su u recesiju zbog nepotrošnje. Znači, zdravo je za društvo da se troši, da se potroši cela plata, da se uzme kredit, da svi zarade. To diže kapitalizam, ne samo kapitalizam, to diže, da kažem, novu ekonomiju, novo društvo, novi svet, nove medije, ta potrošnja. Štednja je free fall. Štednja je, mislim, velika potrošnja je loša ako vas dovede u neko psihički loše stanje, ali s aspekta ekonomije ona je jedino što je poželjno, potrošnja. E sad da se vratimo i malo na jednu od glavnih tema na društvenim mrežama u posljednjih sigurno nekoliko meseci, ako ne i više, a to je koliko je potrebno da imate platu, tj. Da zarađujete, da biste, kako se to uslovno govoreći kaže, normalno živeli. Dakle, mi imamo prosečnu platu. Verovo neko u to ili ne, ali statistika kaže to je prosečna plata. Ali koliko mora, pretpostavljam, da bude iznad te prosečne plate, da bi se sve neke potrebe, a da nisu samo bazične, zadovoljile? Da možete da odete u pozorište, da možete da odete u muzej, letovanje, zimovanje. Pa dobro, ne idu ljudi u muzej i u pozorište kulturološki. Paklica cigara vam je kao karta za pozorište, jer shvatate. Srbi ima 60% pušača, puše dve pakle dnevno, a kažu ne imam za pozorište. Ne, pozorište nije pozorište. Znam, ali vi znate da pušači, ja nisam, ali znam pušače, oni to ne podrazumevaju kao trošak, to je kao hleb i mleko. Pa kao vazduh, da.
Vidite, kako se živi, koliko, sad je to jako individualno. Ja mogu reći za sebe da, ja kad sam završio fakultet 2005, evo sad skoro 20 godina, ja sad živim u potrošnji 10 puta bolje. Ali ja mogu da se vrlo lako vratim na onu, 10 puta više trošim novca mesečno nego tada. Ja mogu da se vratim na tih nekih 300-400 evra mesečno i sad da živim normalno, da se osjećam i dalje srećno. Ja mogu. Da li treba? To je sad individualno pitanje. Ako hoćete da uspete, da pokrenete biznis, da formirate porodicu, da preuzmete stvar, prilično sam siguran da morate da zavrnete šiju, vrat, financije, kartice sebi, da svedete troškove na minimalac, 400, 500, 600 evra mesečno i sve drugo negdje da ulažete i da štedite. Znači, to je lična nagodba pojedinca Petra i Nemanje sa njegovim željama i sa njegovom budućnošću. A ima ljudi koji troše dve paklice dnevno, njemu 250 evra treba mesečno samo na to. Ima ljudi koji, na primjer, rentiraju stan na Terazijama 800 evra, kaže, radim tu blizu, treba mi. Ali što živiš na Terazijama? Mislim, znam ljude koji žive 4 generacije u Beogradu, pa nisu se dokopali Terazija, žive i dalje u predgrađima, ali žive nekako, funkcionišu. Problem je, u stvari nije problem, to je dobra stvar. Naše želje, one po definiciji u svim ekonomskim knjigama su endless, znači one su beskrajne i mi kao biće, kad hodamo kao homo economicus, kao ekonomsko biće, mi gledamo ono što nemamo i šta još nemamo i šta ima bolje, veće, brže, slađe, ukusnije, začinjenije, novi brend. I to onda tera civilizaciju. Ali to je dobra stvar. A loša stvar je što imamo tu zabludu, sve potrošim, ne mogu ništa da uštedim, skočile su cene. Ja sam dokoličar, pa 15 godina unazad pišem svoje mesečne troškove i mogu da vidim šta sam trošio pre 15 godina mesečno, šta sad trošim. Ta korpa se prilično razlikuje, pre si išla autobusom, više peške, sad imaš biciklo, imaš motor, imaš kolo, puno neke nove proizvode konzumiraš. Imaš telefon, tablet, pa imam dva računara, jedan kući, imam 4 punjača na svakom ćošku. To pre nije bilo, znači to nije nužno. Mi smo robovi svoje komocije, a posle se žalimo gde nam odoše pare. Znači, vaše bazično pitanje je kao koliko treba za goli život, ja mislim da ti za Beograd treba 400 evra. Bar bi meni trebalo, izvinite, ja ne znam sad za druge, a znam ljude koji troše mesečno i 4000 evra i nema zajmice. Dobro, a šta ulazi u tih 400 evra, šta je goli život po vama? Goli život je da imate 2-3 obroka dnevno i neku odeću koju zanavljate na 6 meseci, kao što su naši roditelji, moji su 50-55 godište živjeli kao Jugosloveni, znači to vam je, to možete da živite, da konzumirate blagostanje države, vazduh, puteve, zaštitu, gomila stvari koje mi konzumiramo je besplatno. Ne samo voda i vazduh, nego i šetnja, i ljudi, i koncept. Možda kupiš u nekoj prodavnici, pa da sediš u parku. To je sve besplatno, mi to ništa ne brojimo. Naš mozak broji da se proveo samo kad je potrošio pare. To je sad loše, na šta smo se mi namamili. Ali dobro je za ekonomiju, ponavljam, potrošnja tera ekonomiju, ona najbolje radi kad tačno sve potrošimo što smo zaradili, čak i malo kad se zadužimo, jer tada i bankarski kapital ulazi, zarađuje se i upumpava se, da kažem, nova lova i nastaju novi proizvodi, nove usluge i tako dalje. Znači, ali kad pričate s ljudima, s komšijama, prijateljima, ko je spreman da jako živi? Mali, da. Jako mali broj ljudi je spreman, zato je jako mali broj ljudi procentualno. Ti kažeš ima 10.000 milionera. Da, ali 10 miliona to je 1%. Znači, jako mali broj ljudi je spreman da se odriče, uz uslov da je odricanje uopšte i bitno. Ja ne savjetujem odricanje, samo kažem da je to jedan od načina. Znači, ako hoćeš, skineš pivski stomak. Leži 8, zdravo se hrani i bavi se sportom. Te tri stvari su lake za izgovoriti, ali jezivo teške za sprovođenje. Mi smo napravljeni da konzumiramo, da jedemo masno, da kasno ležemo, da se zabavljamo, da se provodimo. Naš mozak traži te hidrate u hrani, a to sad vezujemo na potrošnju. I plus sve to košta. Tako je, košta Coca-Cola, pljeskavice i to sve košta mnogo više. Imate onu limenku Coca-Cola, na primjer, 100 dinara. I 2 litra je 100 dinara. Ja vatam sebe, stoji jedna pored druge i uzmem limenku. Ko će ono dva da nosi, da pije? Pazi, 2 litra i 0,3 po 100 dinara koštaju. I ja uzimam onu. Znači, hvatao sam i sebe koji kao zovem se kao racionalan, a nisam u stvari. Ali ne vidim to kao loše. Znači, gde god vidiš način da te neko smuva, prevari, da ti proda, znaj da si za toliko tačno povećao ekonomiju, profit nekome i tako dalje. Društva koja nemaju potrošnju su eksplicite siromašna i to je jedino šta može da im se desi. Jedino. Kad se vaše ime ukuca na YouTube-u posebno, izlaze razni saveti kako uštedeti. E sad, ako se vratimo na ovu priču o prosečnoj plati ili možda malo većoj,
Kako uštedeti? Pa evo ovako, ja ne savjetujem kako uštedeti, ja obično savjetujem ljudima zašto si ti prosječan. Znači ja primarno pokušavam da tebe izgradim, da ti objasnim da je moguće da ti zarađuješ 2, 3, 4 hiljade evra. Znači moja ideja je da preskočiš svoj platni razred, a ne da se savijaš. E sad, ako ne možeš da preskočiš, onda da vidimo kako uštedeti. Ima raznih načina, može budžetiranje, može ove nabavke po velikim marketima, ne možeš da imaš dve užine, dve slatke užine i tri obroka. Znači, moraš nešto da katuješ, moraš da brojiš kalorije, moraš da praviš kući ručak za dva dana. Zašto da ne? Evo, ako ja jedem, radim u centru, ja jedem tamo onim brzim restoranima, pa je skupo, ali može supruga da ti pravi, možeš sam da praviš, možeš da uštediš. Ne moraš baš da ideš na svako letovanje, ne moraš da ideš na skijanje, ne moraš da slaviš sve rođendane, poklone. Znači, ima 100 načina kako da se uštedi. Ja ljudima kažem, uzmite papir i olovku, zapišite gde vam idu pare. Nemoj ono kao zarađujem onoliko, potrošim gde mi ode. Ne znam, pa glupsi. Znači, uzmi i piši pa ćeš da vidiš gde ti ode. Kad vidiš da si dao na piće i iće toliko nešto što nije za život nužno, jeste ono lepo provodljivo. Ali ako se budeš vodio provodom, evo što ne kupiš Ferrari, što ga ne rentiraš, što ne ideš na kurve stalno. Sve pare možda potrošiš, ali da ima kako možda uštediš, a možeš. I svako od nas, ja susretem ljude sa njima samima od pre 5, 10, 15 godina, na kojoj razini potrošačke korpe je on živeo i kako se on osjećao. Ja se sjećam, mi smo imali 3, 4, 5 majica, ja sad imam 40, 80 košulje. To nije normalno, ali ja se bar ne želim da kao nemam. Ja sad biznismen pa mogu, ali mogu ja iz dve majice da živim. Znači, već imam to u sebi, mogu. Moguće nije lako. Problem je nastao što ljudi kažu kao o njemu, znači vi kad vidite da je neko uštedeo, on je mnogo uložio u veliko odricanje. Ali kako, ja razumijem kako će uštediti neko koji zarađuje, na primjer, tri prosečne plate. Da, razumijem. Ili četiri prosečne. Ali kako je od 35.000? Ali kako, ili od, ajde, ne idemo toliko, ali eto, 50-60.000. Pa eto, ta minimalna plata sad nova, ako bude 50-60, baš tu smo pominjali od 2025. čini mi se. Sad nije isto gde živi. Ako živi u Golubcu i Paraćinu, to mu je sasvim ok za tekući život. A sad ako živi u Beogradu, on bi morao da vidi kako živi. Znači, ne može da rentira stan, mora da bude ili kod svojih, ili da bude deljeni podstanar. Ja znam dosta ljudi, sa njih troje, četvor. Šta fali, budeš deljeni podstanar. Ali ne može on da gleda na svojom sudbinom kao crv. On mora da ulaže u sebe, da radi više, da se trudi, da pobegne iz te kolotečine niske plate. Da vidi zašto on ima 52.000. Vidi, mnogo je lakše na 52 zaraditi još 500, nego od 52 uštedjeti još 32. Me razumete? Ali onda bi zaradio još 500 na 52. Mora da prepozna sebe gde, mora da vidi problem koji ima, mora da ulaže u svoje veštine, u svoje znanje, da li su to jezici, da li je to obrada slika, fotografija, da li je to pregovaranje, da li je to intenzivni rad. Znam, Nemanja, ali oni te kurse, na primjer, za jezik, za obradu slika, mora da plati. Od čega da plati? Vidite, mora da plati, evo ne krene od YouTube. Knjige su besplatne, imate na internetu. Ja sam univerzitet svoj plaćao 20-25.000 evra, te su knjige sad besplatne sve. Prosto imate na YouTube-u gomili tih seminara, ima gomila besplatnih predavanja, neke organizuje Republika Srbija, Privredna komora Srbije, imate ove konferencije, pola se plaća, pola ih je besplatno. Mislim, ima prilika za nekoga ko je lovac na besplatne prilike, razumete? A nema prilika sad vi kao sedite kući i čekate mi da vas kidnapujemo s helikopterom, da vas nakljukamo, da vam dignemo adrenalin, znači za to nema. Jel me shvatate? Vi u Njujorku, na primjer, tamo su cene nekretnina jezive, ali postoje stanovi koje država tamo kontroliše sa niskom rentom. Par stotina do 1000 dolara, što je bedna cena za Njujork. Vi možete da rentirate stan u centru New York City, ali mora da nađeš te stanove. A kako da ih nađeš, moraš da uložiš par sati, pretraga, odlaže, ali ovde to niko neće da uradi. Znači, taj ko ima 50.000, njemu je jako teško da uštedi 25. Njemu je mnogo lakše da zaradi 150. Prosto, ako vredno je količinu vremena i truda, lakše mu je da ide unapred. Ali on čak ni to ne radi, već svoju sudbinu doživljava kao nisu mi dali, nisu mi rekli, ovo ima veze, ovo ima sreće, ovo ima tečo, ovo ima na televiziji, ovo je u stranci. Druže, kako to tebe svi zove? Kako to baš za tebe nema, devojka? Mislim, ne ulazim u ličnu kao afinitet, ko šta voli i koliko voli, ali najčešće smo mi najodgovorniji za tu svoju poziciju gde se... E da, da li verujete u tu priču da je svako plaćen onoliko koliko vredi, ili barem većina? Pa ne, ja mislim da su plaćeni i više. Evo sad ću i da objasnim zašto. Evo, na primjer, vi lično ste plaćeni, dajem prosječno 100.000 dinara, ne vređajte se, ne znam, ali recimo. I sad ti postavljaš retoričko pitanje, da li si plaćen tačno koliko vrediš. Možda bi vlasnik vaše firme rekao, plaćen si tačno koliko, ali ja bih rekao da si plaćen čak i više nego što vrediš. Uzmite slučaj da 100 takvih sutra otpustimo. Vi ne biste našli istu platu u roku od par meseci. Vrlo često mnogi ne bi nikad našli, a mnogi bi našli manju. Što u ukupnom skupu kaže da ste vi često i više
plaćeni nego što jeste. Ja sam spreman da testiramo tu paradigmu. Dajte otkaz pa da vidite, je li vam veća šansa da nađete veću ili manju platu. Ako nađete manju, vi ste ovde plaćeni više. Ako ne nađete posao sutradan ili za me, ja sam još više u pravu. Shvatate koliko ljudi pogrešno to gledaju. A svi polaze od sebe, ja sam plaćen manje. E, nisi. Mi kad nas plaćaju, mi smatramo, potcenili su me. Čekaj, a ti kad plaćaš Igalo, Herceg Novi, Coca-Cola, ili si dao nekom duplo, Coca-Cola 100 dinara, ti kažeš dajem 200. Jesi uradio? Burek 160, jesi mu dao 400. Nisi nikad uradio. Znači, kad ti plaćaš, plaćaš tačno koliko vidiš. Ali kad tebe plaćaju, ti lično misliš malo si plaćen. A nećeš da se testiraš. Evo, testiraj se, daj otkaz, cap, vidi gde si. A da li je ovo klima, ajde da kažemo, trenutno, ili da li je ikad bila klima, da ljudi tako mogu da daju otkaz da bi, eto, napravili neku vrstu testiranja, da li i koliko vrede? Vidite, mi malo kao nacija... Pošto, izvinjam se, sad je postao taj trend da dati otkaz nije ništa strašno. Pa je strašno. Iako su psiholozi pokazali da i dobiti dati otkaz je jedan od najstresnijih stvari u životu. Pa jeste, slažem se. Mislim, izvinite. Tako? Slažem se. To ali je sad to postalo kao, negde se uvrežilo, pa kao daj otkaz, pa se testiraj, pa da vidimo. Jeste, zašto da ne? Mislim, ja ne pozivam ljude da eksperimentišu, ali hoću da kažem, ovde je takvo podneblje da ljudi generalno misle da je neko drugi bog, sila, kosmos, karma odgovoran i za naše uspehe i za naše neuspehe. Znači, nama je to dominantna karma, to je naš modus za preživljavanje. Ja ne znam kako je to, ali na ovom delu sveta, cela jugoistočna Evropa, znači od Crnog mora do tamo, do Kranjske gore, to je tako. Neko drugi je odgovoran, zaslužan, kriv. Da li je to Trump, Putin, Tito, kralj, ne, sad nije bitno. Iz nastavka te priče nastaju građani koji kažu ja ne upravljam svojom sudbinom, ne mogu ništa da uradim. Znači, ovi što su uspeli, uspeli su na sreću zbog drugoga, a ja sam ovde sticajem okolnosti. Izvini, a kad ti donosiš odluke? Znači, ti kad biraš pečenje, svinjetinu, more, ti se pitaš. A kad si u nečemu lošem, drugi su krivi. Dogod je taj takav narativ, velika većina kao psihologa će reći da je najveći stres menjanje posla. U Americi najveći stres da ti premine supružnik, na primjer. Čak ne ni dete. A po poslu i baš briga. Isto morate znati da u toku života prošen Evropljanin 7 do 14 puta promeni poslodavca. Pa čekaj, kako to možda bude najveći stres? 20 puta godišnje ti se, 20 puta životno ti se dešava. To bi trebalo da bude nešto i prirodno, neke firme se gase, novi tekovi, nešto vidiš ti se više sviđa, doučio si ili prestala potreba za tobom, sad radiš nešto drugo. Ne vidim ništa loše. Mislim da naši ljudi masovno daju takve odgovore, izloženi su stresu i neeksperimentisanju, jer misle da je sudbina kod nekoga drugoga. Zato u svim vojskama sveta je zabranjeno kartanje i kockanje. Šta mislite zašto? Zato što čovjek koji igra karte misli da je njegova sudbina u rukama nečega drugoga. Takav vojnik ti ne treba u rovu. U rovu ti treba, ko će da kaže, od nas zavisi da dobijamo rat, ili ga gubimo, ili probijamo liniju, ili ne probijamo. E, to isto treba da se kopira u realni život, u preduzetništvo i u biznis i učenje. Da kažeš, ja sam uspešan jer sam ja takav. Ja sam završio fakultet jer sam ja učio, zarađujem 1000 evra mesečno jer znam to, radim to i to. Ako bih doučio ove veštine, ja bih bio više plaćen. Ili, ako bi dolazio na posao svaki drugi dan, pa mene bi otpustili. Mislim, moja firma bi propala. Evo, ja sam kao vlasnik, ali propala bi mi firma. Znači, ja sam direktni učesnik, to je kao revers i avers. Ne, u ovim nekim drugim i religijama i kulturološkim ambijentima, oni i u zakonu, i u naraciji iz televizije, i u samoj religiji, direktno tvoju poziciju vezuju za tvoje zasluge, ali ne u onom aristokratskom smislu rodio si se kao kralj, bogat ili siromašan, pa tu to rabiš. To je ono što mi vidimo. Ne u aristokratskom, nego u meritokratskom. Znači, u onom kome si ti doprineo. Znači, ja sam kongresmen, ne zbog oca kongresmena, već sam ja taj ko je elokventan, načitan, ko zna. Jel me shvatate? Ja sam isto tako kad se ne snađeš, kad ti loše ide, to je bato moj zbog sebe. Evo, zamislite, idete ulicom, nađete novčanicu od 200 evra. Sigurno je ne bi preskočili. A mi o sebi mislimo da smo novčanica od 200 evra, kao niko nas nije pokupio. Znaš, nije realno. Isto, ljudi bi trebali malo da se upare sa drugim ljudima. To što vi znate, to što ja znam, koliko to košta na tržištu? Koliko ljudi zna ovo što ja znam?
Ako nas ima mnogo, cena nam pada. Dimo, ko bolje zna, ko može više da radi, ko duže ostaje na poslu. Ovdje svi hoće da uspiju, rade do 4, onda se žale na prostu potrošačku korbu. E, ali ne zanima me potrošačka korba, ovdje živim 10 puta više od toga. Prosto, za kako ti to nije imperativ? Da, a pretpostavljam da ne ilazite na ono drugo mišljenje gdje kažu radim ja i prekovremeno, okay, i radim odlično, slažem, i dobio sam satisfakciju i pohvale sa raznih strana, čak i od poslodavca, da, ali ne znam, od povišice nigde. Šta on? Okej, okay, imaš dve opcije. Prvo, nisi fikus, to se slažemo, niti si japansko drvo, je li tako? Znači imaš dve opcije. Da promeniš poslodavca, da vodiš razgovor s njim, treba mi bonus. Ili da pokreneš svoj posao. Znači, simple as that. Nema tu šta. Šta ti sad... Na šta vi mislite da se ljudi naši odlučuju pre? Na... Masovno se odlučuju da ostanu i da kukumavče. To je u 99% slučajeva. Znaš, ja sam... Čak neće ni da pričaju sa poslodavcem oko povišice. U javnom sektoru to je rešeno kroz godišnje ovo budžetiranje, kroz inflaciju, pa država i naša i druge povećavaju plate javnom sektoru, ali u privatnom sektoru to je razgovor sa poslodavcem. Svaki poslodavac ljude diskreciono ceni različito. I vrlo često pogreše ljude. Ja sam 100 puta pogrešio kao poslodavac. Ali imaš otvorenu kartu. To je, Nemanja, želim da razgovaram. U redu. Ako se ne dogovorimo, idi, srećno, srećno ti bilo. Meni ne vrediš toliko. Ali najčešći je slučaj da ti koji kukaju najviše, najmanje i vrede. To je najčešći slučaj. Jer kad neko vredi, tebe odmah zovu iz drugog tima. Zamislite fudbal. Sećate se Perice Ognjenovića kad je bio mali. Pa nije on slao CV-e, njega su skauti gledali, zvali, ti nam trebaš. Videli ste ovog sada na prvenstvo, ovog momka 17 godina što ima, Francuz ili ka... Pa šta misliš, on ima agenta? Pa njega zovu sa svih strana. Znači da si ti zvezda koja sija, tebe bi... A radiš u banci, pa tebe bi zvala odmah druga banka. Ako si ti, na primjer, neko ko radi na odobravanju kredita, ako ti najbrže odobravaš kredite, i ako tvoji klijenti imaju najmanju stopu fail to repay, najmanju stopu nevraćenih kredita, znači da ti nešto znaš bolje od drugih. To će se vrlo brzo pročuti kod drugih bankara i zvaće te dođe iz NN banke u XY banku. To je prirodni proces. Imate prodavačice sladoleda, 5 pultova, ova proda 5, 50, 15, ova 500. I sve su nezadovoljne s platom. Međutim, lanac sladoleda šta kaže, ova prodaje najviše, daj mi ovu. A ona se, one dve se žale, malo me plaćaju. Ali najlošiji ste. Vrlo verovatno ste najlošiji. Znači, život nije nepravedan, a nije pravedan, a vrlo često, ali imaš u dugom roku priliku za korekciju. A korekcija je predefinisana tvojim odlukama. E, sada je problem kod čovjeka koji čeka i on čeka priliku pa tek onda da reaguje. On čeka da ga neko pozove preko veze pa da se iskaže. I on kaže, pa eto vidiš do mene, iskazao sam se kad su me pozvali. A šta si uradio za sebe da povećaš sebi statističku šansu da te pozovu? Ništa. Govoriš srpski, sjasno, znaš engleski. Malo, u redu, šta znaš na računaru? Sad su popularni mediji, risovi, YouTube-ovi. Pazi, ni ja ne volim što je tako, ali moraš da ovladaš time. To je nova veština. Prosto kao nekad kad su sa konja i kočija prelazili na automobile. Znači, više nije do jahača, nego je do vozača. Saobraćeni zakoni su se menjali. Njiva je, građevinsko zemljište je dobijalo na snazi, a gubilo je njiva treće, četvrte, pete klase. To je tako kako je. Znači, mi moramo da se prilagođavamo. Kod nas, nažalost, u populaciji cijele jugoistočne Europe, da li to zbog komunizma? Vrlo verovatno. Ovi teoretičari ekonomije sa zapada, oni smatraju da je to kod nas dominantno zbog komunizma, gdje je država sve rešavala. I onda mi smo mi ušuškani iz generacije u generaciju. Čekamo državu. Jeste, čekamo neka država, a to sad nije samo država, to je kompanija, poslodavac, a uobično u tim tranzicionim ekonomijama isplivaju neki koji su možda baš nisu i najčasniji, koji su na razne načine izmešetarili. Ljudi ih vide i kažu sve je namešteno, pa se još dodatno obeshrabruju. To hoću da kažem. Vi imate, na primjer, evo u Kanadi, u Americi, kad ostaneš bez posla, tamo rođaci neće pričati s tobom. A ovdje kod nas, znaš šta kažu rođaci? Mrzi ga poslodavac, kaže. I ovdje kod nas, kad padneš ispit, mrzi ga profesor. Nije položio. Niko ne kaže nisi učio, nije znao. Na zapadu kad padneš ispit, to se zna, nisi učio. Kao mrzi me profesor, jel on te ne zna. Kako on možda te mrzi, on te ne zna. Parama isto svejedno kod koga su, znate. Dugoročno pojedinac, ako preuzme stvar u svoje ruke, ima šansu da preskoči sve te probleme. E sad se vraćam, pomenuli ste društvene mreže. Jedan od vaših najkomentarisanijih i gledanijih klipova je bio upravo deo koji se odnosi na svakodnevni, ajde kažem, život koji svi mi živimo, a to su rođendani, proslave, i gde vi na jedan duhovit način
Govorite o tome, pa eto, tri rođendana, dve slave, tu su pokloni, gde tu ode novac? Ali zar to nije deo, mislim, života svih nas? Jeste. I niko se tog dela ne odriče? Jeste, ne odriče se, ali pitanje je frekvencije, koliko to često radiš, dva puta godišnje ili 265 puta godišnje, to je frekvencija, a onda težina frekvencije, to je koliko po frekvenciji daješ ponder. 5, 15, 50 ili 500 evra po detetu. Da prevedemo, znači koliko dajete na rođendanima ili koliko je vrednost poklona. Ili... Mene, pošto je ošurila jedna godina, ja sam uveo pravilo, nosite poklone od 2-3 evra. I to je to. Ako hoćete da idete. Ako nećete da idete, meni super, više ste kući sami. Kako su reagovali? Pa, vrlo loše, ali... Preglasali su vas ili... Ne, nisu, nema, ja imam veto. Aha, dobro. Da, ne mogu da me preglasaju, pošto su maloletni, ja odgovaram za njih, a to ne samo koliko troše, već i kako će biti vaspitani. A ja sada se trkam sa drugim roditeljima koji daju po 50 evra deci na toliko rođendana i onda uzimaju dodatne sate rada da bi deci dali skuplji poklon, da mu se dete ne osramoti, mislim da je van pameti. To je trend koja je... To je potrošačka kultura koja nas je zametnula i to jeste život. I to jeste lepo i slatko i zanimljivo, ali moraš da se izvučeš iz te trke. Taj koncept te čini samo siromašnim i ne daje ti nikakvu veću statističku šansu da to preskočiš. Nema šanse da ćeš to da preskočiš, bit ćeš samo više istih, više sličnih takvih. I taj Reels konkretno je preko 5-6 miliona pregleda, viralan je dosta jer je pogodio i muške i ženske i niko nije rekao ovo nije tačno, jer je sve tačno. Bukvalno ljudi to tako smatraju da su živi kako im se deca provode. Smatraju da su pametniji, lepši, da su viša klasa ako im deca nose neke jače, skuplje, veće poklone. Ja sam to vidio da je van pameti. E sad, kad kažete viša klasa, vlada mišljenje da počinjemo, da, ako je već do sad nismo izgubili, ali da gubimo onu pravu srednju klasu. Da li je to po vama tačno? E ovako, vidite, srednja klasa to je oksimoron. To nije statistička devijacija, to je statistika. Znači, to nije neka zemlja, put gde ti gađaš srednju klasu. Ti imaš, znači, skup i izračunaš sredinu. Znači, to nije gađana vrednost, to je vrednost koja se računa unazad. Hoću da kažem, srednja klasa, ona asimptotski teži siromaštvu. Asimptotski. Imate skup od 100% skupa. Skroz levo su nezaposleni, siromašni, penzioneri, pa onda ovi medijana plata, 100, 120, 150 hiljada, to je srednja klasa, pa viša, srednja, viša, viša, srednja, pa viša klasa, 2-3% najbogatijih. Asimptotski, svi sem tih 2-3% žive siromašno. Zato što je razlika među niže i srednje klase bukvalno da li piješ lager pivo ili Amstel, da si na komadićima ili na komadima tunjevine. El ideš u Igalo na more ili na Sarti? Znači, ništa specijalno. Nikakav luksuz. El imaš jedno, dvoje, troje, četvoro dece? Znači, da li živiš ovako kao ovi ljudi s ove slike, štede, pakuju se ili kao imaš Pontijak? Znači, bukvalno nema nikakve razlike. Ni srednja. Pazite, sličnosti između srednje i niže klase su u 99,99% ponašanja, života, oblačanja, hrane. Razlika se pravi u novcu i u stilu života od te visoke u odnosu na sve ostale, jer to se zove skurved, znači zakrivljenost zvona, zakrivljenost statističke aberacije, gde tebi srednja klasa živi 2,5 puta bolje od niže. 2,5 puta. A viša 100 puta bolje od srednje. I onda ti kad se udaljiš 4 kilometra, tebi je srednja i niža klasa u jednoj tački. To su ljudi koji zarađuju manje od 2000 evra. Oni, to je jedna tačka. A druga tačka ti ovi što zarađuju, što imaju milione. Njih je 1%. I zato ja kažem da srednja klasa ona praktično gubi. A sad kako uđete u Evropsku uniju, u Svetsku banku, oni su tamo tačno definisali šta je niža, šta je srednja klasa i to se razlikuje od države do države. Na primjer, u Švabiji je neko ko može da ide 2-3 puta mesečno u restoran s porodicom. Srednja klasa je neko ko može da ode na 2 mora i još jedan odmor. Neko ko ima 2 automobila, neko ko može da jedno dete izbaci na univerzitet, a drugo dvoje i tako. Znači, imaju ti parametri kako se ta srednja klasa... A kod nas koliko je, mislim, ili postoji po vama ta kod nas srednja klasa? Pa, kod nas, evo, ja bih rekao da je srednja klasa, to je par ljudi, jedan inženjer, ona je lekarka ili je profesorka, imaju 2-3 dece, znači rade 8-4, 9-5, oslanjaju se na porodicu, na selo, idu na te rođendane, ne streme nekom usavršavanju, ni intelektualnom, nažalost, ni finansijskom, jer su iscrpljeni, posvećeni su. Kod nas je srednja klasa baza sistema. To su ljudi koji idu na slave, na rođendane, na cvetkovine. Ljudi kao ja to sve izbegavam, meni to je izgubljeno vreme.
na primjer. I onda ja nisam zanimljiv u društvu, ali srednja klasa, to su one babastrina, tetke. U tim kućama miriše sarma. U ovi menadžeri ili ne prave kuće, ili su razvedeni, ili se hrane po restoranima. Znači, sve ima svoje zašto i zato. Zato je za opstanak svakog društva jako bitno da postoji kakva takva srednja klasa, jer se najviše se tu deca i rađa u toj srednjoj klasi, čak je statistički pokazano. Ako, da li vam je ekonomski gledano Srbija ponekad ono zemlja paradoksa i da ona priča o dve Srbije, mi to uvek vezujemo za političke. Ali, da, da, da. Ali meni deluje da smo ekonomski malo, barom ono što se prikazuje da ima dve Srbije, ako ne i tri. Jer vi kada odete u tržne centre, u bilo koji tržni centar, u bilo koje doba dana, da, garantujem, puno je ovako. I svi vuku neke kese. Da. I sve su to brendirani proizvodi. Ja mislim da ne postoje više nebrendirani. Mislim, sve to su one poznate marke. I tako dalje. Odakle? I svi pitaju odakle i ko su ti ljudi? I da li stvarno ono što mi vidimo, ti ljudi imaju, očigledno imaju čim su kupili, ali da li su lako kupili ili su oni zapravo prezaduženi? A i dalje kupuju. E ovako, tu pojavu što ste rekli, prvo ona nije imanentno svojstvena Republici Srbiji. Ona je primetna i u Bugarskoj, i u Kanadi, i u Švajcarskoj. Isto tako, bukvalno. A druga stvar, ja ću vam samo reći da ste vi sada verovatno pomenuli beogradske shopping centre, ali evo, ja sam dokoličar. Idite u Indiju, 20% salona, shopova je zatvoreno. Ono. Idite u Kragujevac plazu, pola donjeg sprata i gornji je zatvoreno. Ne ove godine, 10 godina. Znači, cvajsversa, baš je suprotno. E sad, ajde se vratimo na beogradske shopping molove. Prvo morate shvatiti da je od tih 3% najbogatijih u Srbiji, 2/3 u Beogradu. Drugo, mi smo turistička zona i za strance, a stranci su dobre potrošači, a i ogroman broj naših građana iz drugih delova Srbije kad dođe u Beograd, bar ove dame, one vrlo često idu da kupuju. Znači, Beograd je krov potrošnje, znači to je krov krova krovova te potrošnje. Pa možda to daje neku lažnu priču, gle koliko se ima, ali u Beograd je došao da kupi one iz Golubca, iz Paraćene, iz Subotice, iz Čikaga, iz Milana i ovi bogataši iz Beograda. I Putici. Oni su svi tu došli. Kao popravni faktor tog skupa, PFKS, ti isti molovi i prodavnice tamo su prazni, što sam vam evo i argumentovao situacijom. Jer fora je kad odeš u Beograd da to kupiš. S druge strane, mi smo centar Srbije, glavni grad, bivši SFRJ, dolaze nam iz Hrvatske, iz Makedonije, svi dolaze u Beograd i nisi bio u Beogradu ako nisi kupio nešto u tim šopu. Naravno, rolima. Ali da li, šta vi mislite, mislim, vi ste ekonomista, bavite se... Ne, nego baš me zanima, da li je možda većina tih koji kupuje jedna kartica, druga kartica, ne znam, tri, četiri minusa i ne znam šta, ili je većina onih koji to lako. Jer kad bismo sad mi gledali, vi ako zarađujete kao preduzetnik više od mene, što je normalno, i vi ja možda možemo da skupimo na gomilu novac i da odemo na istu turističku destinaciju. Da, da. Samo što ćete vi to lakše da odradite. Da, nije cilj da ja odem, pa da posle kuburim naredna 2 meseca. Dakle, ovi što kupuju, da li oni to lako rade? Ovo većina, mislim, u odnosu na ekonomsku situaciju. Vidite, u modernim društvima, velika većina, preko 90% njih to kupuje karticama. Preko 90%. Znači, Beč, Francuska, Nemačka, kupuju karticama koje su najčešće kreditne. Što znači da troše ono što nemaju i plaća se kamata. I kamata, naravno. To je u razvijenim društvima tako rešeno. Zašto je rešeno? Zato što građanski dug je nesreća po građanina, ali on pravi mnogo veći multiplikator za rast BDP-a nego što je teret duga po građaninu. To je ono možda teško za razumevanje. Kod nas ja verujem da je pola-pola, da imamo pola tih kupaca koji su iz kredita, što je super i za banke i za tu prodavnicu i za čovjeka, a pola su ovi cash kupci koji ni u ludilu ne uzimaju bankarske te proizvode jer se plaše, ne razumiju finansijsku analitiku i tako dalje. U inostranstvu isto ljudi dosta kupuju proizvode koji im ne trebaju. Mada, ako ti se nisu pocepale patike, smatra se ne trebati. Moja baba kaže šta će ti farmerke, nisu te pocepale. Pa dobro, da. Međutim, danas kad pitaš Bečliju, on ne kupuje što mu se pocepalo, već treba mu da mu nadraži sinapse. On često to neće ni da nosi. Njemu treba da se provede u šopingu. To mu treba. On plaća uživanje šopinga, a ne funkcionalnost proizvoda. Ali kod nas je počela ta kultura. Jeste. Kao i u Americi, da je glavni izlaz u šoping centar. Imate sve, imate bioskop, imate hranu. Prošetate malo, sve na jednom mjestu, klima radi, baš vas briga što je napolju 4 stepena. Ima parking.
Znači, ti shopping centri su novotarije modernog društva i oni su napravljeni da vam sve reše na jednom mestu. Imate šelter za mame, imate igronicu, imate parking, čak i besplatno 2-3 sata. Možda šetaš, možda kupiš, ima uglavnom brendova, ima bioskopa, imate hrane od kineske, ruske, engleske, mekova, američke. Znači, ima frizerski salon, ima bankomati, banke, pošte. A sve su vam stavili na jedno mesto. Svašta, znači to je smišljeno da se pare troše, da se pare vrte. Znači tu su dve krive, da li ljudi imaju pare, da li troše ili odakle im, a drugo je to mora tako da bude da bi ekonomija opstala. Kad smo imali ovaj problem sa COVID-om, kad smo bili svi zaključani, najveći problem za državu uopšte nije bio šta će biti s ljudima, šta će biti s ekonomijom. Jer ako stane potrošnja, muzika staje, onda nikog neće biti. I zato su štampali i upumpavali one pare da koliko god ja da čuvam pare da ne potrošim, da ipak trošim jer mi država daje da to zamotamo taj krug. Znači, ne vidim ništa loše u tim shopping molovima. Uvijek je bolje da ih imamo pa da ti kažeš ja neću, nego da ih nemamo. Ja ne vidim ništa loše, nego mi je uvek zanimljivo bilo kao ko su ti ljudi, jer mi stalno pričamo o nekoj vrsti nemanja i na državnom nivou. Vi ste ušli u plavu ložu na Chelsea-ovog statusu. Tu su tajkuni, milioneri, Rusi, Arapi, nobles, engleska aristokratija. Znači, idi na Radnički iz Niša pa vidi tamo. Znači, ne možete po beogradskim shopping centrima. Tu su stranci, beograđani, srpski milioneri, turisti, ekskurzije, ljudi koji dolaze iz unutrašnjosti. A onda ne možemo ni po beogradskim kafićima, jer su svi puni. Da. I to i takođe u bilo koje, mislim, mi novinari posebno ono, i kad smo mlađi bili pa smo bili mi na terenu i kao ideš praviš i onda vidiš u jedan sat ti praviš reportažu, neku anketu, ne, sve puno. Da. Znaš, kao, i uvek je tako. Jeste, zato što smo mi po aspektu, postoje tu tačno merilo kad se pređe neki nivo BDP-a po glavi stanovnika, kada ljudi napuštaju kafiće i restorane. Vi otiđite Monako, Monte Carlo, Pariz, ja sam to sve obilazio. Tamo nema ljudi po kafićima toliko u radno vreme, uveče nema bele kere, nikog ne možeš da čuješ. Nisu oni glupi, ni ne vole da se provode, već jednostavno, kad ti preraste mesečna plata sa 1000 na 5000 nečega, ti onda koncepiraš drugačije kako se provodiš, kako se družiš, kako se socijalizuješ sa društvima. U skandinavskim zemljama, na primjer, tamo je tipično da idu na outdoor, na šatore, na jahanje, na lov, ribolov. Tako te neke, u Sloveniji isto masovno imaju te hiking ture tamo po planinama. Nisu toliko u kafićima. U kafićima su ovi naši Srbi tamo u Ljubljani sede i ovi turisti i tako dalje. Znači, nama količina dohotka per capita definiše to kako ljudi troše i uživaju svoje živo vreme. Ali trošimo po vama, glupo je uvek generalizovati, ali ajde. Da li mi ovde u Srbiji trošimo više nego što zarađujemo? Mi trošimo, na neki čudan način. Reću vam, to nema šta da mislim, to je egzaktno kao gravitacija. Trošimo dva puta manje nego Nemci u odnosu na zaradu, četiri puta manje nego Amerikanci i pet puta manje nego Japanci. Znači, to se meri zadužnošću čoveka u odnosu na prosečan kredit, to je udeo javnog duga u odnosu na BDP, zaduženost kompanija. Znači, prosečan Amerikanac, na primjer, na medijana platu 6.000 dolara, on troši 12. Prosečan Srbin na 100.000, on troši 65.000. U proseku. U proseku. Što znači, mi, koliko god da vidite tu potrošnju, ako bi primenjali te američke kriterije potrošnje, nama još ima prostora da 5-6 puta, čak 5-6 puta povećamo tu svoju građansku potrošnju. Također, to se meri i udeom potrošnje građana u BDP-u. Kod nas je dosta niži u odnosu na neke razvijenije zemlje. Što u praksi znači, cirkulacija novca u ekonomiji kod nas je lenja i mnogo je spora u odnosu na Ameriku. U Americi tamo se svaki dolar okreće ovako. A kod nas i vi iz ugla bez pulsa i ovog vidite, gle kako troši, ali u stvari obrt novca u nekim zemljama je mnogo brži. Srbija ima solidnu finansijsku poziciju, deo koji nama treba je taj velocity, odnosno obrt. To je koliko brzo vi primate platu, koliko je brzo trošite, koliko brzo vam se vraća i koliko brzo nalazite novi posao kad ovaj napustite, jer to sve ubrzava. Takođe, koliko su ljudi zaduženi kod banaka, kod nas je ekstremno malo. Mislim, ima svega nesrećnih slučajeva, sve ja to razumem, ali kao agregatno tržište, mi smo vrlo nezaduženi u odnosu na neke druge populacije i nacije. U Rusiji je još ekstremniji slučaj te sporine protoka novca. Zato rublja ima veliki problem da bude i regionalna valuta i na tržištu valuta, na tom spot tržištu, jer tamo brzina potrošnje rublje je isto spora i to je jedan deo koji treba reći. Moram da se vratim na nešto što nije toliko svakodnevna potrošnja, ali
interesuje uvek ljude kada pričamo o tome na šta ide novac, u šta se ulaže i kako imamo dve Srbije ekonomski gledano, to su cene nekretnina. Da. Dakle, da li mi ovde imamo, a imamo situaciju da nam kvadrat ide sve više i više. Yes. I onda stručnjaci kažu pa to je zato što je i dalje ponuda manja nego potražnja. Yes. I običnom čoveku koji je na nivou prosečne ili malo iznad prosečne plate, a da ne idem na onu priču 60.000, on pita kako. Mm-hmm. Kako to da stanovi idu sve više gore? I ne samo što idu, oni se prodaju. Jeste. Evo ovako... A nismo Švajcarska. Da, da. Evo, daću vam samo primjer dve zemlje, pošto je složen odgovor. Imate, obe su na P. Jedna je Portugalija, Lisabon, druga je Portoriko. Portoriko je nesuđena 52. treća američka država. Oni su zvali investitore da dođu u Portoriko i u Portugal, konkretno u Lisabon. Porez nula i ogroman broj investitora dolaze i što je radio kupovao nekretnine. Onda kad je Dara prela meru, kad su se skočile te cene, ovi videli, ali obre, profesor matematike, mali preduzetnik, biznismen, vlasnik televizije u Lisabonu, još ne može da kupi stan svom sinu, ćerci. Jezivo. I onda su ukinuli te beneficije i u Portoriku i u Lisabonu, u Portugaliji za strane investitore. E sad se vraćamo u Beograd. Zašto cene nekretnina rastu? Prvo, opet ima onaj deo, glavni grad, Srbi, Bosanci, Hrvati, prodaju, da, dolaze. Druga stvar, kreditno-monetarna politika zadnjih 10 godina bila takva da su kamate bile niske i da su ljudi više uzimali kredite i kupovali stan. Treća stvar, vi znate da se nama Srbija praznija ne samo ka spolja, već ka gradovima unutra, što znači preferencija Srba jeste preću da živimo u 12 kvadrata u Beogradu nego u Sutjesci u kući od 160 kvadrata. Ja znam desetine takvih slučajeva koji plaćaju rentu 17-24 kvadrata u Vračar, Novi Beograd, Terazije, neće da živi u svom selu oko Zrenjanina, oko Subotice. Prosto, to su sve neke aberacije koje se ne dešavaju ni u Austriji, ni u Švajcarskoj. Tamo je raspoređenost životnog standarda, evo konkretno Švajcarska i Austrija, 15% od Ciriha i Beča prema najvećim zabitima, kod nas on je do 10 puta, od nekog Radoševca, ljudi ne znaju nigde, pored Golubca do Terazija. 100 puta možda bude razlika u mogućnostima, u kvalitetu, u dostupnosti. I mi i dalje divergiramo. Znači, mi i dalje idemo iz tih manjih, usisavamo se. Sljedeća stavka je dobar deo tih nekretnina, to možda Zavod za statistiku ispravi, se kupuje na keš. Ja sad, zašto je to tako ili nije? Mi kad smo konvertovali one marke u evre, desetina milijardi evra je bila u slamaricama, ostalo je u bankama i ljudi kad su te inflacije, kad su šokovi, kupuju ono što razumiju, to su ti stanovi. Sigurno ne treba i zanemariti deo ljudi koji ima neke pare, ko zna odakle, pa kupuje te stanove. Također, naša dijaspora je mnogo jača od Češke, Slovačke, Bugarske i znate koliko se naših, još za vreme kraljevini iseljavalo, pa za vreme komunizma, pa za vreme 90-ih. Kogod je tamo uspeo, nije uspeo da nije kupio nešto ovde, jedan stan, dva stana, to sve skupa malo po malo podgreva cenu stanova. Drugo, Beograd je centar za multinacionalne kompanije koje dolaze ne samo u Srbiju, koje dolaze i u ovaj region jugoistočne Evrope, ne sve, neke idu u Bukurešt, neke u Sofiju, neke u Zagreb, ali deo dođe u Beograd i nije veštački, on kad dođe i kupi, to je organski, on je kupio cenu kvadrata i cenu stana, to nije ništa sporno. E, sad se postavlja ono goruće pitanje koje nije presedansko. Ja sam naveo Portugal i Portoriko, ali to se dešava i drugim. To se u Kanadi dešava. U Kanadi, evo, ljudi nemaju pojma. Kinezi, milijarderi i milioneri masovno napuštaju Narodnu republiku Kinu, idu u Kaliforniju, idu u Kanadu. U Kanadi cene stanova su skočile ne znam ja koliko. Kanadjani više ne mogu da kupuju na zapadnoj obali Kanade stanove. Država je rekla, kad Kinez dođe da kupi, plaća cenu stana plus 100-200% neki porez, da se obeštete ovi ljudi koji samo zbog toga ne mogu da kupi. Znači, vi ako ste Kanadjani, vi imate sad tamo primjenu pozitivne diskriminacije ka domicilima u odnosu na ove migrante. Jer migranti dođu kao milijarderi, plate stan od milion američkih dolara i ti više ne možeš to da platiš za milion. Ali, kaže, ovaj Kinez plati milion, naplatiš mu još porez milion i od toga ide neki fond za subvencije za građane. Znači, time se bore i druge zemlje. Drugo, ovdje mi kao imamo isto dobar deo novca koji ljudi kod nas ne plasiraju na finansijska tržišta, ne plasiraju na depozite, ne plasiraju u investicione fondove, već guraju stanove. To se sad zove nešto finansijska kultura, pismenost, leksija, disleksija. Preće da je disleksija sve crne pare ili pare koje su u kešu, u slamarici. Prvo, ljudi neće da ih ulože, ali kad hoće, 90% njih se ulaže u nekretnine. Treća stvar, sad vam ulazim, treća, osma. Ulazimo u bankarski sektor. Mi smo bankocentrično tržište,
A 90% kredita u bankama i da ga uzmeš, moraš da imaš zalogu na nekretnini. Znači, ja da bi bio dobar klijent za banku, ja moram da imam nešto da založim. Ne vredi ni zlato, ni lombardni krediti, na akcije, ni na investicionim jedinicama, ni na biznis plan, ni na robu na zalisi. Banka mi samo vrednuje mortgaging, znači hipoteku, što znači ja da bi bio podoban za banke, ja i pre toga moram da imam stan lokal da mogu da ga zajemčim. Znači, mi smo sa svih strana namešteni da se guramo u te neke nekretnine. I kraće rečeno da ne očekuju građani da će cene padati. Pa mogu da klecnu 5-6-7%, ali evo sada vidimo da su pritisci i u Americi, i u Evropi, i kod nas na snižavanje kamatnih stopa. Što znači, kad padaju kamatne stope, obično raste kreditna aktivnost, što znači obično cene bi trebale blago da apresiraju. I sad da se vratimo pred kraj emisije na ono bazično, ono svakodnevno, cene u marketima, mnogi ljudi kažu pa zašto ovoliko, zašto je ne znam nekada jogurt bio ispod 100 dinara, sada je ne znam 200 i nešto dinara, da li moraju tolike da budu, da li je to, mislim, narod ne razume toliko stručnu ekonomiju, ali vidi na delu. I onda kaže, opet se vraća na ovo, kako ja da ovo izdržim sa tom prosečnom ili ispod prosečnom? Pa evo, kratka emisija, znači generalno prvo i preskočite da kupujete brendiranu robu. Tačka. Znači ne samo satova i automobila i odela i ne znam ni ja čega, guma na kolima, cipela. Uđite i u market, kupite neku robu koja je no label, koja nije brendirana, koju prave neke male mesare, plekare, domaće proizvodnje, konditorske industrije. Ima toga. Druga stvar, zaobiđite velike trgovinske lance. Prošetajte malo po vašim ćoškovima, kvartovima, raspitajte se gde šta ima. Skupljite bonove, Amerikanci skupljaju bonove, Warren Buffett skuplja kupone, fore radi, a nama je to ispod časti, a žalimo se na cene. Treća stvar, ne možeš da uštediš, a da se ne odrekneš nečega. Nemoguće. Nemoguće. Ne možeš da uštediš, a da sve imaš. Prosto nemoguće. To niko nikad nigde nije uspeo. Ni Einstein, ni Tesla, ni Clinton, ni Putin. Niko nikad nije uspeo da uštedi, a da se ne odrekne. Mi mislimo da možemo da uštedimo, a da se ničega ne odreknemo. To je matematički nemoguće. Gde da se, kažem, uzimaš mi pljeskavicu stanjira. Ukini slatkiše, ukini alkohol, ukini duvan, živi tako 3 meseca, pa ćemo da imamo koliko ti je ostalo. Ali sad, ja razumem... Opet nije jasno. Ne, ekonomski je sigurno jasno. Da. Ali se onda vraćamo na ono, to je neki goli život. Bazični, ajde, vi kažete bazični. To je goli život dok ne preskočiš tu rampu. Ti si student, ti dok se finansijski ne stabilizuješ, ti moraš da imaš status deljenog studentskog podstanara. Dok ne dobiješ posao u City banci, moraš tako da se ponašaš. Kad dobiješ visoko radno mesto, dobar biznis, dobru platu, onda daj svoj duši vremena. Ako to ne uradiš, rizikuješ da ceo život budeš u priči čijih je 100 evra. Pobiše se u kući ko čijih je 100 evra, čijih je 50 evra. Pa to je zato što ti, koncept našeg života nema budućnost. Mi ne gledamo to pro futura. Znači svako od nas bi trebao da kaže, ako platim ovo 5 evra, koliko je to godišnje? To je godišnje 1.500 evra. Tu ti već jedno more. A evo, u pušače. Kažu, gde ti je Ferrari? Pa nije kupio Ferrari, ali je potrošio na nešto drugo. Ovo je što nije pušio, ne puši, ali je u bureke. Nije pravio doručak kući, kao ja, ali on kupuje burek, pode u Mek, pode u Pljeskavicu. Znači, siguran sam da je najveća krivica na pojedincu. Bilo da mnogo troši, što je češći slučaj, bilo da ne ulaže u sebe, da može da prebaci tu svoju zaradu. Ponavljam, ako imate platu 60.000, mnogo je lakše da zaradite mesečno još 100, nego da uštedite još 20. Prosto statistički je lakše, količina energije je čak i manja. Ali dobro, to šta, podrazumeva dva posla? Onda. To podrazumeva, ne moraju nužno da budu dva posla. Vi morate da povećate svoje znanje, veštine, bitnost, efektivnost, produktivnost, intenzivnost rada. Svako ko hoće da uspe, mora da zna šta je intenzivnost, efektivnost, produktivnost, rentabilnost, likvidnost, solventnost. Ljudi ne znaju šta je to. Pa ja sam učio u školama. Sad sediš na Google i proguglaš da vidiš šta je to. To nemam. A zašto nemaš? Znanje, jezici, računari, kontakti, povezivanost i statistički sebi da povećaš šansu da budeš dostupan za prilike. Ali sada imali smo podatak, pojavio se u medijima poražavajući podatak, da su određeni fakulteti, posebno određeni smerovi na određenim fakultetima, nisu upisali ni studente
za budžet, a kamoli ono samo financirajuće. Mislite, niste prijavili uopšte ljudi? Pa da, ma ni, jednostavno imate na nekim smerovima, filološkom, imate posebno onaj deo gde treba sutra da radi u prosveti. Da, da, neće niko. Imate po 2-3 studenta na smeru. I sada vidite potpunu demotivaciju da neko se bavi zanimanjem koje bi trebalo da bude ono, ne možda po plati, ali ono, neki socijalni respekt da ima u određenom društvu. Nema ga. Šta biste vi danas, generacije koje treba da upišu fakultete, savjetovali, šta je isplativo? Jer očigledno se ide sa time samo. Moja generacija, neki su upisivali kad smo završavali srednju školu i ovu arheologiju. Čak i to bilo. Čak i toga bilo. Ja ne znam ko danas upisuje na filozofskom fakultetu arheologiju, iako postoji i viminacijum i tako dalje, ali pretpostavljam da je perspektiva negde u Grčkoj ili tako dalje. Ali šta upisati, a da se opet ne vezujemo za ono klasično IT sektor i završavanje nekih specijalizovanih kurseva? Šta je isplatilo? Evo ovako, na fizici imaju više profesora nego studenta. To da znate. Šta upisati? Neko ko odlučuje šta upisati, prvo treba da vidi da li mu je novac motiv, ili mu je motiv ono u čemu je on dobar i šta voli. To su sad različite stvari. Ako voliš srpski jezik i književnost, nema tih para za koje ćeš ti to. Ako voliš medicinu, koja je malo plaćena kod nas, kao sad ću da budem broker, beskonačno dosadno, mislim. Ja sam broker jer ja to volim, ne zato što mi je lukrativno. Znači, to čovjek mora da vaga. A sad, šta će biti lukrativno? Čovjek ne može da sudi po onome šta je danas lukrativno. Dobra stvar kod tih univerziteta i radnih mesta, što u narednih 10 godina mi za 80% poslova uopšte ne znamo kako će se zvati. Možda je to danas neko ko se bavi e-komercom i digitalnim marketingom ili upravljanjem parama. To je danas, ali vi danas kad upišete fakultet, vi ste tek za 10-12 godina na tržištu. Možda će baš taj lingvista, što ste vi rekli, možda će on baš biti potreban, jer će migranti donositi odluku da žive ovdje, da uče srpski, da idu u medije, da budu pisci na srpskom, da budu voditelji, treba će im proficiency u srpskom jeziku, možda će ih plaćati 100 evra po satu. Prosto mi to ne znamo. Znači, čovjek treba da vidi da li juri fakultet taj zbog love ili zato što nešto voli. Ovi što, ja mislim da sada većina ide ovo zbog novca. Ovi što upisuju ovo što vole moraju da znaju, ako upišu ono što vole, postoji šansa da to nije plaćeno. I to je okej, ali moraš da znaš. A ovi što upisuju ono što je plaćeno, moje pitanje je svima njima. Da li si izračunao kad je to plaćeno? Ove godine, za 5-10 godina ili si video da je to zanimanje tvog oca koje je plaćeno, možda će sad prestati potreba za tim uopšte. Znači, nemam jednostavan odgovor, ali evo dajem savjet da ljudi pogledaju šta hoće. Na kraju krajeva, šta je ono tipično za Ameriku i za Englesku, oni imaju menjanje tih, kako se tržište menja, civilizacija. Dobro, mi smo malo sporiji po tom pitanju, kao društvo uopšte. Jeste, znači njima je sasvim u redu, upišu engleski jezik i književnost 2 godine, onda pređu na statistiku i matematiku. To tamo može. Mislim, nije lepo, ali to je to što ovde kod nas ta reč prekvalifikacija. Oni se edukativno prekvalifikuju još, ja to kažem, prenatalno, pre nego što počnu da rade. Nikad ti ne znaš šta će da bude. Evo veštačka inteligencija, ko je to mogao da predvidi pre 6 godina? Apsolutno niko, neovesno od IQ-a, pričali smo. Ne može da predvidi. Ko je mogao da predvidi COVID, pa da su možda specijalisti i lekari? Niko. Ko je mogao ove sukobe da predvidi? Apsolutno niko. Možda su sada... Ko je mogao da predvidi starenje populacije u Švajcarskoj, u Austriji, Nemačkoj, pa je sad tamo tražnja za lekarima, medicinskim sestrama i tako dalje. Znači, gomila je tu nekih varijabli. Upisati ono što voliš nije pogrešno, jer bar voliš. Ako upišeš ono što kao možda je lukrativno na nekom nivou maksimalno da mu se potrudiš. A ako ga ne voliš, možda nikad nećeš ući u taj maksimum. Evo vam jedan podatak. U Americi roditelji imaju istu dilemu. Otac Petar ima 2 dece. Jedan hoće da upiše glumu, drugi hoće da upiše neki muzički instrument. A on milioner, otac biznismen, kaže, pa ne da ih ne uvredim, evo šta ću da im kažem. A tačno. Kaže, vidi, ti što hoćeš da upišeš glumu i ti što hoćeš da upišeš, da kažem, taj instrument, od svih ljudi u Americi koji se bave glumom i muzikom, nadprosečno zarađuju 1% njih. To znači ti moraš da budeš 1 u 100 u toj kategoriji. Pazi, 1 u 100 glumaca da bi živao tek nadprosečno. Nadprosečno i malo iznad medijane. Oni šokirani, oni su mislili ako budu glumci imaće sve što i tata. On im kaže imate neka zanimanja koja su na primjer kao poreski savjetnik. U poreskim savjetnicima njih 20% ima privatne avione. Pazi, 20%. Ne 1 u 100. Što znači da 100 od 100 kategorije sigurno živi imućino.
U 100%, znači u tom zanimanju, mislim, Amerikanci to malo mudrije gledaju od nas, evo ja ovaj primjer koristim kao otvaranje i našoj deci. Znači, ako budeš bio poreski savjetnik, šansa ti je 20% da imaš private jet, privatni avion. Ako budeš bio glumac ili svirao bilo koji instrument, moraš da budeš 1 u 100 da bi živeo tek nešto iznad proseka. Zamislite koliko je strogo. I sada, ko od nas tako rezonuje? Ako budem bio lekar, šansa mi je za to tolika. Ako upišem više ovu, šansa mi je za to tolika. Ako budem zubar, knjigovođa, ako budem pravnik, ekonomista, ne daj ti Bože. Nas ima najviše, teško se upošljavamo, jer kod nas ljudi ekonomiju ne zamišljaju kao biznis, već kao ekonomija, kao pametovanje. I onda na kraju ne možeš da pametuš, možeš da imaš biznis. A u Americi je ekonomija self-made biznis, preduzetništvo, entertainment, plasiranje, cimanje, dve smene, 16 sati, 6 dana, ubijanje. Sve ove kompanije koje su došle kod nas, uglavnom su došle iz tog nekog preduzetništva. Ako se radi o kompanijama koje su ono odeća, obuća, Aram. Usluge, hrana, ne računam vojni sektor, banke i tako te neke stvari gdje treba država da pogura. Ali zamislite koliko imamo potpuno pogrešno očekivanje. Ljudi upisuju danas srpski jezik, engleski, geografija, istorija. Sve super, ali niko ne zna kolika mu je šansa za koliku zaradu u narednih 5, 6, 7, 8 godina. Baš niko ne računa. Mm-hmm. Što je poražavajuće. A taj makar deo da izračunamo je do nas. Mm-hmm. Na primjer, imam par prijatelja, upisali su andragogiju. Masa ljudi ne zna ni šta je to. Svi su bez posla. Mm-hmm. Kao kolika je plata andragogije? Ali ne možeš nađeš posao uopšte. Pa čekaj, znači mi za andragogiju, mi treba da ukinemo taj smer. Jer ovih 200 što imamo ne radi u branši. A vi ti dalje primaš ljude na andragogiju, a ni ovih 200 koje si ištancao, sa pravedno ili nepravedno, nije uopšte bitno, ne mogu da nađu posao. Eto, malo nam treba nam te mobilnosti, rekao bih. Ovaj. Da. Hvala vam puno što ste bili gost Infodana i što smo razgovarali o nekim temama koje mislim da će barem olakšati nekim ljudima život, pa da sednu pa i da izračunaju neke stvari. Absolutno. Nekad je i rješenje u brojevima. Sigurno i statistici. Hvala vam puno još jednom.